Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video i kao što možete da vidite, mi smo kod ovog ukletog lavirinta i kao što možete da vidite tamo u daljini, to jest tamo na onoj kuli, tamo se vidi već neka kapica, a ta kapica je od pomni. To je jedno u stvari, ne stvorenje, to je jedno vrlo dobro čudno stvorenje, koliko sam ja primetio, to je neki klovn iz nekog čudesnog cirkusa. I koliko su mi svi govorili, to je ona je dobra, ona je žensko, valjda. Ajde, mani me! Inače, ovaj lavirint je pun ovih nekih vanzemaljaca, ne znam ja šta su. Gle ovo, dođi ovamo! Dođi da te prebijem, glupavi vanzemaljče! Moramo da je spasimo. Gle što priča, gle što priča nešto, ladno priča. Moramo da je spasimo definitivno, jer ovaj, šta kaže bre ovaj vanzemaljac, on imitira neke naše glasove. Moramo da spasimo tog klovna, tog pomni, tako se valjda ona zove. Šta je bre, beži odavde, prebio sam ga, ladno sam prebio vanzemaljca. O, puče vanzemaljac. Moramo da spasimo tu pomni i da je izvedemo iz ovog lavirinta. Evo nešto priča, mogu da je čujem, ali ona je friendly, vidite, dole u desnom, donjem desnom uglu piše da priča nešto, pomni, i da je friendly, znači da je ona neki naš prijatelj, jaoj, dođi ovamo, prijatelju, i ti prijatelju dođi ovamo, dođi da te prebijem, vanzemaljče glupavi. Aha, šta misliš, da mi ljudi ne možemo da se bijemo? Misliš da mi ljudi ne možemo da se bijemo? Dođi ovamo da te prebijem bre. Dođi, a mi smo jači. Mi smo jači od glupavih vanzemaljaca, gle ovo. Dođi na pesnice, dođi da ti izudaram. Lele, ovo ima četiri. Lele, ovo je ko neki tigar. O, ne znam da ćemo uspjeti da ga prebijemo, ali ajde da pokušamo. Dođi bre! Brate mili, ovaj vanzemaljac je jako težak da se ubije. Tako da, dođi ovamo. To je to, mrtav je. I ušto ispuštao neke zvukove. Sad sam primetio da vi ništa od toga niste ni čuli, tako da žao mi je, ali sada idemo na ovog većeg. Na ovog većeg. I da vidimo da li možemo da stignemo do pomni. Da li možemo samo da pretrčimo? Šta se to čulo, jel on imitira neke naše zvukove, gle ovo. Ju, gledajte ga! Majte, doviđenja, idemo mi do pomni. Brzo. O, lele, što preskačem ovo, odličan sam. Ovo ne može, ovo stvorenje ne može da se kreće ladno. Kada sam čuo, šta je ovo? On hoće na mene. O, nećeš boga mi. Jel me prati to taj crveni vanzemaljac? Nadam se da ne. Okej, čujem nešto. Brzo popni se gore. Šta si ti? Kratos. Dođi ova... Ouu! Ali sam se šutno, brate mili, nisam očekio da ovo može. Idi bre, parazit neki. Parazit, vanzemaljski parazit, ko će da me napadne, gle ovo. Dođi ovamo bre. Gle, gotov je. Ladno je gotovo. Šta ima, brate, sve u ovom lavirintu? Ovo je nenormalno. Ovo je nenormalno. Čekaj, bore se. Jel se bore ovi? Da bre, jel će da se biješ sa mnom? Gle ovo! Jel me zezaš? Dođi na pesnice, bre. Znam da si ti bog... God of War, bog rata, ali... Nećeš, boga mi, mene da pobediš. Dođi ovamo, dođi na nogu! Lele, razvalio sam u glavu. Doppelganger, pa to nije pravi izgleda Kratos. Dođi ti na nogu. Šta? I upravo ovaj vanzemaljac rekao, imitirao je Jacksepticeye-a. Ljudi, mi stižemo polako do pomni. Brzo idemo do pomni da je spasimo iz ovog ludog lavirinta. Ovaj lavirint, što sam duže u njemu, sve je luđi i luđi. Tamo onaj veliki vanzemaljac ništa ne radi, ne može da se pokreće izgleda. Jel me zezaš? Šta je bre ovo? Šta si ti? Ladno sam zgazio ovog malog čoveka. Juh, brate, nisam hteo. Stvarno nisam hteo. Ste videli bre ovo? Jel pomni gore? Jeste, jedno je tamo. Brzo idemo da je spasimo. Nadam se da neće ništa da dođe ovde. Idemo brzo.
brzo. O, šta se desilo ovo? Dobre. Ej! Pomni! Jel sve u redu? Nadam se da je sve u redu. Sad, slušaj, ja sam došao da te spasim. Tako da, ajde da bežimo da... Pričaš, bre, ti! Jel možda me pratiš? Neće da me pratim. O... Šta se to čuje? Slave Knight Gael! Molim! Pomni! Šta je ovo? Jel si ti ovde, koliko si već dugo ovde zarobljena sa ovim stvorenjima? Ljudi, moramo da uništimo ovog bossa. Gledajte, imamo boss bar. Ladno, moramo da uništimo bossa da bi spasili Pomnija. Pomni. Pomniju. Ne znam. Žensko je! Idemo na bossa! Dođe ovamo, bosse! Konačno se srećemo. Dođe... Opa! Brate, razvalio me. Čekaj. Idemo gore. Moramo na čistinu da idemo. De... Lele, brate, mili, nema šanse. Mogu da usporim vreme, ladno. Brate. Šta je, bre, ovo? Trebaće mi... Za ovo će, boga mi, da mi treba rocket launcher. Evo ti! Skinuo sam mu ništa. Ej! Evo ti! Dobro je, polako. Brate, mili. Okej, dođi ovamo. Ne! Za malo da me pogodi. Ne, nemam više metkova. Dođi ovamo na strele. Ej! Ne! Lele, za malo. Evo ti, strele! Boga mi, skidam mu malo. Malo po malo mu skidam, ljudi. Brate, dođi ovde. Evo ti. Pa sad si mrtav, ej. Našao sam u slabu tačku, ladno. Polako, ne sme da nam pobegne. Dođi, dobro. Polako, zaglavio se malo tu. Beži. Dobro. Evo ti. Ništa ne čujem, ogluveo me, ladno. Evo ti ovo. La. To je to, skidam mu baš dosta. Opa, izbegao sam ga, evo ti ovo. Opa, opet moram da ga izbegnem, to je to, dobre. Nemam više onih jakih metkova, one, opet. Pogodio me. Nema veze. Ovo mu apsolutno ništa ne skida, revolver. Napada, pomni. Nećeš da napadneš, pomni. Dođi ovamo! Lala, to je to, dođi na pesmu. Podigni se! Uspori vreme, to. Ala mu, pesmice skidaju malo, neće, boga mi, pesmice da rade. Evo ti! Nemam ni metkova, ni ovo za ovo. Revolver je, ja mislim da je najbolji revolver za ovaj boss fight. Za malo. Gotov je! Lala, mrtav je. Dobro. Lele, plače. Ne znam ni ja zašto. Brzo idemo po pomni. Beži, bre, ti iz ovog glupavog lavirinta. Pomni, brzo. Dobro, živa i zdrava. Idemo. Okej, znaš šta? Idemo odavde. Brzo idemo, pomni. Nećeš više ti da sediš ovde. Lele, izgubio sam je. Gde si? To je to, idemo odavde. Idemo odavde, ljudi, spasili smo pomni iz ovog glupavog lavirinta, sada, tamo je još uvek onaj vanzemaljac, ali šta da mu radimo. Ništa, ako želite još videa sa pomni, evo sad nam je ona prijatelj, valjda ćemo možda nešto da istražimo zajedno ako vi budete hteli. I to je to, ljudi, hvala vam što ste pogledali video, nadam se da ste uživali, ako jeste, ostavite like, subscribe i mi se vidimo u sledećem klipu. Pozdrav! Ma, koja je dobra maca? Šta? Zdravo svima, ljudi, dobrodošli u moj novi video. Nekog ima napolje, neko... Što sam da neko priča, ali nisam vidio ko... Inače, ignorišite ove krvave ruke. Malo pre smo se borili protiv nekog... Nekog stvorenja. Ej! Pomni! Ej, pa šta ima? Što je sada došla ovo ovde? Jel ti treba pomoć neka? Znate da smo joj spasili život iz onog lavirinta. Uđi slobodno, uđi! Okej, kaži šta, koji je problem? Što imaš pušku?
Ladno ima pušku, nisam očekivao da će da ima pušku. Slučajno, nisam mislio nam da te udarim, nego sam zid ovako udario. Nemoj da se... Šta pričaš, bre ti? Slušaj, ako im... Ako hoćeš da ti pomognem, kaži. Slobodno kaži. Zašto pričate gluposti? Sigurno je uplašena. Ona je inače plašljiva, ali je dobra. Tako da, neće valjda da nas ubije, nek bude tu. Slušaj! Ako imaš neki problem, ti samo sedi ovde. Ova kuća je i tvoja kuća. Ja idem da pogledam šta je napolje i šta te je to toliko uznemirilo. Brate mili, ne prestaje da priča ova pomni. Okej, okay. Šta bi to moglo nju tako da iznervira i da napravi toliko da je čudna? Nešto definitivno ne valja u ovom gradu. Sad ne znam, mrkli je mrak, 3 sata ujutru je ljudi. Tako da ja ne verujem da ćemo nešto da nađemo, u stvari možda i hoćemo. Ali ja za sad ne vidim ništa čudno. Okej, okay, idemo malo parkur, lagano možemo parkur sad. Okej, okay, to je to. O ne, preskočio sam skroz, nema veze. Šta imamo mi u ovom gradu, apsolutno ništa nemamo. Ne znam ni što sam uopšte došao, čekaj da se vratim kod ove. Ej, pa nema ništa! Šta? Šta je ti je bre? Ej! Koji čavo? Što? Što hoćeš da me ubiješ, ej? Smiri se, jel nešto ušlo u nju? Jel nešto ušlo u nju? Oooo! Beži! Koji đavo? Zašto hoćeš da me ubiješ, ej? Koji đavo? Dobro, pa me ne pogađa. Ja ne razumijem šta da radim sad. Ma, dođi ovamo! Dođi! Šta? Pušta muziku! Nešto definitivno nije u redu sa njom. Nešto definitivno nije u redu sa njom, gledajte. Ne znam šta nije u redu sa njom. Neko je naterao ovo da radi, ja mislim. Valjda. Ne bi trebala da bude toliko loša, ne bi trebala da hoće da me ubije, ona je... Valjda moj prijatelj, ja sam nju spasio. Ej! Dobre, ubit će me lagano, ubit će, gledaj kako mi krvave ruke. Poslije, zašto su mi krvave ruke? Kako da ju uzem tu pušku? Ej! Dođi ovamo! Bre! Aj, smiri se! Smiri se! Brate, nema šanse. Ej, smiri se, imam ja pištolj. Majo, ona je poludela skroz. Nešto je definitivno, ne znam, nešto definitivno kontroliše njome. Ali šta bi moglo, opet neki boss ili nešto, ne znam. Apsolutno ne znam, ovde skroz mračno, ništa ne vidim. Molim, šta si ti? Šta si ti žaba neka? Evo ti žabo glupava. Kako je ovo žaba bila, brate, koji đavo? Jel ta žaba kontroliše ovu pomni? Pomni, jel si se vratila nazad u norma... Ma te se vratila nazad, aaa! Ubiće me. Šta si ti? Zašto veliki... Vitezovi štite ovu pomni, hoće da je nateraju da bude na njihovoj strani. Dođi ovamo, jel si ti kriv za ovo? Lele! Iseče me. Brate mili, šta si ti? Evo ti! Brate, ovaj i priča i sve... Lele, izbo me nenormalno, okej? Okay. Dođi... za malo da mi secka. Evo ti. Dobro, izbego sam, evo ti. Dođi vamo na pesnice, brate mili. Pomni, pomagaj! Brate mili. Ajme mani! Neko put, pomni! Dobre, pomaži mi, čekaj. Dođi vamo. Samo ne sme pomni da... Pomni se uplašila, gledajte kako je stala. Kako si stala, ne! Ne! Nećeš... Lele, moramo da je spasimo opet. Ne! Ubiće! Nećeš! Pucaj! Beži bre! To, pucaj, pomni! Čekaj, imam ja mač! Dođi na ovo! Dođi ovamo!
Nema šanse. Ovaj vitez je previše jak. Ou! Evo ti još, evo ti još. Ou, brate, ala seče ovaj vitez. Ne! Dobre, dobre, dobre. Ou, brate mili. Aj, pucaj ga! Dođi ovamo. Dođi na ovaj mač. Sada ću da te iseckam lagano. Dođi ovamo. Sad ću da više. Aha, dođi ovamo. Dobre. Mrtav je. Mrtav si. Iseckaj glavu, bre. Mrtav je. Što mene pucaš? Ej. Uništili smo ga, nemoj mene da pucaš. Zašto mene puca? Evo ti. Ej, smiri se. Šta ti je? Moram da je onesvestim. Onesvestio sam je. Nije bio drugi način, moramo da vidimo šta se dešava sa njom. Ljudi, evo, probudila se, konačno pomni. I valjda je sad sve u redu. Nećeš više da me pucaš, a? Imaš drugu pušku? Nemoj više... Lala, šta ti je sa jednim okom? Bre, šta pričaš ti? Okej, ljudi, izgleda se vratila nazad u normalu i da neće više da nas ne pada. Ja se barem nadam. Gledajte kakav haos je ovdje napravila. Gledajte mi ruke kakve su mi. Gle, bre, ovo šta mi je sve uradila. Ovo ćeš ti da popraviš, da znaš. Ovo ćeš sve ti da obrišeš, da ofarbaš i da popraviš ove zidove, jer si ti sve ovo uradila. Dobre. Ništa, ostavit ću te da popraviš sve to, a mi idemo odavde. Ovo je stvarno bilo nenormalno, ljudi. Ja nisam očekivao da će ova pomni da postane tako luda, da ne zna za sebe, da ne zna da se kontroliše. Mene je bukvalno pucala. Ne znam da li onaj vitez to kontroliše, neko je kontroliše definitivno. Ne znam zašto svi oni hoće da je uhvate, da je zarobe. Apsolutno ne znam, ljudi. Ali, to je to od ovog videa, nadam se da ste uživali. Šta će ovaj novi TV man ovde? Ej, TV mene, jel ti hoćeš nešto mi kažeš za onu pomni ili? Jel si zato došao? Dobro, pa ja ih nisam ništa pitao što se tiče nje. Opa, slušam te. Ako imaš nešto mi kažeš što se tiče nje, kaži. Ona je ukleta! Ukleta! Čuvaj se nje! Ovi svi vitezovi i ta stvorenja što dolaze po nju, oni žele da je ubiju jer je ukleta! Okej, ti vi mene, hvala ti puno na toj informaciji. Zapamtit ću to. A šta da uradim? Ne znam! Okej, hvala. Hvala što si mi to rekao. Znači sad imamo odgovor na to pitanje. Hvala ti. Idem ja da vidim da li ona sredila sve u kući. I to je to. Hvala ti na informaciji. Vidjet ćemo šta ćemo da uradimo. Ona je ukleta. Gledaj, očistile su mi se ruke. Ukleta, šta to znači? Da li to znači da će nju zauvek da love ili šta? Nemam pojma, ljudi, kako god. Ajde da vidimo da li ona počistila. Nije. Evo je tu. I dalje razmišlja. Evo se, ovdje ću i da završim video. Hvala vam svima što ste pogledali video. Nadam se da ste uživali. Ako želite još ovoga, pišite mi dole u komentarima. Hvala vam i vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav! Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. I kao što možete da vidite, tu je i Pomni sa mnom. I ona je mi je rekla da je njen prijatelj Kane. Tako se zove, zarobljen u jednoj kući. Ona me je dovela do ovde. I ona mi je rekla da se tamo on nalazi. Sada, ne znam da li... Čujem ga da priča. Čujete vi ovdje u donjem desnom uglu. Kane, friendly. Znači, on mi izgleda prijatelj. I on se izgleda tamo nalazi. Tako da pomni, šta ti imaš da mi kažeš o njemu? Jel si sigurno da je on sa nama, na našoj strani? Naravno da je na našoj strani. Ajde, brzo moramo da ga spasimo. Okej, verujem ti. Ne znam šta sad kažeš, ali nema veze. Ja ću da ga spasim, ti sedi tu i onako. Nekad znam da može da podivlja, tako da može da krene me da puca. U prošloj epizodi me krenula da me puca, ne znam zašto. Ali izgleda da ponekad neko može da je kontroliše mozak. I to stvarno ne znam zašto se dešava. Okej, ajde mi da pogledamo da li ima nekog ovdje ko čuva tog Kane-a. Okej, tamo je već neko. O, kreće se. Čujem ih. U, tamo je neko. U vodi su. Gle što istražuju. Izgleda da ga čuvaju. Okej, ti pomni, sedi tu, nemoj da se mrdaš, molim te. Brzo idemo ovde. O, preskoči, nemoj da me vidiš. Kombajn. Da me vidi. Boga mi vidi, gleda me. Ej. Jel, mogu da pričam sa njim, da ga ubedim da neko dođem do tog. Gle, oni plivaju. Ej.
kombajn. Aj, šta me pucaš? Evo ti! Okej, doviđenja. Jel unutra taj Kane? Eno su. Čekaj, imam crossbow. Imam ovaj novi crossbow. Šta možemo da uzemo? Imamo grappling hook. Šta možemo? Eksploziv. Ajde da vidimo da li će eksploziv nešto... O, uništio ih je odmah. Uništava ih odmah. Tamo dole isto ima jedan. O, pucaju me. Okej, jel imam grappling hook? Grapple ovako. Idemo gore. U, evo ga. Mislim da sam video ovog Kane-a. Jo, brate, ne mogu da se popnem sada. Okej, jel tu Kane? Jeste, evo ga! Evo ga, ljudi! Okej, jel možemo mi prvo da uništimo one kombajne? Evo ti ovo! Lele, sa grappling hookom mogu da ga uništim. Oooo, polako. Evo tebi ovo! Jel sam ga ubio? Jesam. Šta kažeš? Ej! Hello! Hello i tebi! Sada ćemo da dođemo po tebe. Samo da ih počistimo sve, lele, evo ih. Ma dođite ovamo! Dođite ovamo, glupavi kombajni! Evo ti! Beže, brzo idemo na njih, Evo ti! O, doviđenja! Evo i tebi! Brate, ali ne umem da pucam sa ovom puškom, to je to. Tamo ima još neko. Gle ga, ovaj čuči u vodi! Doviđenja, gotovi su. Zašto su ga štitili? Zašto su štitili ovog Kane-a? Šta ti još pričaš, bre? Ajde, doviđenja. Okej, idemo do gore. Idemo do gore da vidimo šta se dešava to. Zašto su ga zarobili, koji đavo? Ili je nešto loše uradio, ili? Šta ti... Ma, ajde, doviđenja. Ej, Kane! Došli smo po tebe, ja i Pomni. Evo je tu Pomni, znači sada... Jel možeš ti nama da objasniš zašto si došao po... Zašto su te ovdje zarobili ovi... Ovi kombajni, ovi vanzemaljci. Kombajni se zovu. Jo, gle, ima plavo i zeleno oko. Lele, gle, što je mali. Ja sam mislio da će bude mnogo veći. Idemo odavde. Hej! Šta je? Beži ovo! Beži napolje! Što nas puca? Ej, sklanjaj se! Beži, Pomni, beži! Beži napolje, beži, ubit će nas! Beži! Znam da možeš da pucaš, ali... Moramo da bežimo. A bre, jel si mi rekla da je ovo tvoj prijatelj? Pa šta se sad dešava? Šta se dešava sada? Zašto nas puca koji đavo? Gle ga! Ajde, beži odavde, beži! Gle što ga i Pomni puca, brate, ne mogu, beži. Gle, vraća se nazad. Izgleda je ovo bila neka zamka. Ej, gde si nestala? Gde je nestala ova? Beži. Nemoj da se plašiš, ej. Biće sve u redu. Ajde, beži odavde! Bre, jel si mi rekla da ti je to prijatelj? Kako se ovo desilo? Šta se desilo? Zašto nas napada? Zašto hoće da nas ubije? Aj ti, boga mi njega. Rekla si mi da ti je prijatelj. Pa da, nisam mislila da će stvarno da nas napade. Mislila sam da ćemo da mu pomognemo i da će nam bude dobar. On nije dobar. Pa sad si mogla da mi kažeš, gle ga tamo, šta radi. Traži nas, gle kako nas centrira, nešto priča tamo. Evo ti! Okej, nadam se da neće ništa loše da uradi. Nemoj da se brineš, neću ja tebe da pucam. Slušaj, moramo da bežimo odavde što pre... AAAAAAA! Šta si ti? NE! Ne, beži od Pomni! Beži! OOOW! Brate, moram da je štitim jer znam da je ona baš slaba, može lagano da umre. O, gotov je. Gotov je ovaj... Oju bože, gotov je. Gotov je. Kad pre je gotov ovaj vitez. Čekaj, jel to Kane šalje te vitezove? Da ubiju Pomni? On mrzi nju izgleda. A bre, jel si primetila da te on mrzi? O ne, još jedan je tamo. Još jedan je ovdje, ljudi. Jao, metkovi se odbijaju od njega. Za malo da me pogodi. Znaš šta? Imam i ja munje, nemoj da se brineš. Valjda ima munje. Jel imam ovdje neka munja? Nema. Imam eksploziv! Dobre, evo ti! Ouuu! Nemoj da me pogodiš. Ne! Ne na nju! Ubit će je definitivno. Ouuu, beži! Lele, bacio me. Nećeš, boga mi! Dođi ovamo. Ouuu! Dobro, a bre, ovaj ne može ni da me pogodi. Evo ti ovo!
Gde je Pomni? Nije valjda mrtva? Se sakrila ovde? Nije se sakrila ovde. Je li ovde negde? Ne. O, brate mili, gde je? Gde je Pomni? Nestala je. Da nije ovo njena krv? Da nije umrla negde? Valjda nije. Pomni! Ljudi, je li moguće da je ona umrla? Moguće da je ona i vitez ubio? Bre, nemam pojma gde. Imam ovde brod, tako da mogu da pobegnem sa ovog mesta, ali neću da pobegnem bez nje, jer... I onako smo je već jednom spasili. Ček, bre, ili imam grappling hook? Gde mi je... Gde mi je crossbow? Grappling hook? Gde mi je? Evo ga. Idemo gore. Ovde nema ništa. Ovde apsolutno nema... Eno je. Šta? Kane je... Onesvestio ju je. Nešto priča. Nešto priča Kane. Nešto priča. Čekaj, čekaj. Šta? On misli da sam ja mrtav, da me onaj vitez ubio. Šta? Gle, nešto priča. Sa kim priča? Možda preko telefona. Ne znam da li je ona mrtva ili... Ili... Onesvešćena. Ništa, moramo da je spasimo. Moramo da je spasimo. Šta god da je mrtva ili onesvešćena, moramo da je spasimo. On se... On ju je kidnapovao... Što mi piše da je friendly? On ju je kidnapovao kada... Sam se borio protiv onog viteza. Oooo! Oh, evo ga! Evo ga! O ne, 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 puca nas, puca nas. O, oh, bacaj bombe, bacaj bombe, evo i tebi! O, oh, brate mili, šta ćemo da radimo, šta ćemo da radimo? Ovo? Evo ti ovo! Ajde, direktno na njega. Uuu, ništa, ništa, on je dosta jak, dosta je jak. To, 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 beži od Pomni! Beži! Sada ćeš da vidiš. To je to, na njega direktno! Ništa mu se nije desilo, brzo uzimaj Pomni. Okej, okay, ljudi, evo je. Ne, beži, beži, beži! Aaaa, beži, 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 beži. Idemo na brod, idemo na brod i bežimo odavde. Bežimo odmah odavde, gde je onaj brod? Inače, vratila se, bila je onesvešćena, sada je dobro, idemo brzo odavde. Brzo odavde, sedni ovde. To je to, sedni tu, idemo odavde. Idemo brzo odavde, da nas ne pogodi onaj Kane. Beži, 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 brzo, brzo, brzo. Ljudi, hvala vam što ste pogledali video, nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, subscribe i vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav! Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu idemo da posetimo Pomni. On, dao sam joj ovu kuću gde sam ja jednom živeo. Tako da ona može tu da preživi, da živi, ne da preživi. I ako joj bude neka pomoć potrebna, znam gde da je nađem. Vidim tamo nešto gleda, da, ima i veliki TV, tako da idemo sad do nje. Da vidimo da li će da nas primi, da li nas se seća uopšte. Ej, kuc, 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 ima li koga? Ej, gde si Pomni, vidim gledaš, gle šta gleda. Gleda... Ti si na TV-u, a bre pa ti si iz neke serije izgleda. Pa nisi mi rekla da... A, evo ulazim, ulazim. Nisi mi rekla da si ti iz neke serije, gle ovo. Kako se zove ova serija? Digitalni cirkus. Čudesni digitalni cirkus. Okej, okay, znači ti si ovo, pa ti glumiš ovde, pa što mi nisi rekla pre? Lele. Okej, okay, ništa onda, ajde da gledamo ovo. Zajedno... Šta imamo ovo po rukama, ne znam. Idemo da gledamo ovo i valjda... Da se odmorimo, jel imaš ti nekih problema? Nemaš? Okej, znači onaj Kane je ne juri više. Ajme da gledamo ovaj digital horror. Ne digital horror, nego cirkus. Da. Čudesni cirkus. Gle, ima tu još karaktera, ja nisam znao, ne znam ni o čemu se radi, ni ništa. Što gledaš tamo? Što gledaš tamo? U, evo ga Kane! Okej, nešto se čudno dešava sa Kane-om. Nešto se čudno dešava s ovim likom. Vidjeli smo ga, on je zao, znači verovatno i tu zao možda u tom filmu, u tom crtanom, ne znam. Ne znam, ti znaš najbolje. Kako god, zašto si gledala kroz prozor? Glavo, stavila je na TV. Zašto si gledala kroz prozor? Jel nešto stiže? Nešto me tamo da usto posmatra! Brate, svi hoće da ubiju ovu Pomni, ne znam što, jel nešto loše uradila? Sad ću ja da pogledam. Nema apsolutno nikog ovde. Ne znam. Možda zbog onog crtanog, možda ne bi smeli da, možda dok gledamo onaj crtan i ona misli da je neko gleda. Gle što gleda kroz prozor da misli da smo nešto uhvatili. Ništa nismo uhvatili! Apsolutno ništa ovde nema, jel da? Valjda nema ništa. Idi bre! Glavo mačka! Ej, mac, mac, mac! Mogu da je pomazim? Ne mogu. Čekaj da je uzmem.
Vidi, evo ovo te posmatra, pomni. Ovo te posmatra. Gle, ušla mačka, gle, ušla mačka unutra. Gle, mačka došla kod pomni. Eto, to te posmatralo. Ode mačka, neće bude unutra. Okej, ovaj film i dalje traje, to je crtani. Nešto te posmatra. Šta te posmatra, brate mili? Šta? Je koji đavo ono? Šta je koji đavo ono? Pomni je, brate, bila u pravu. Okej, da vidi. Ej, jel sve u redu s tobom? Šta ti radiš ovde? Ej! Ej! Kaži mi šta radiš ovde! Šta si ti? Dadojo! Doktor, ti si doktor, kakav doktor? Zamolio bih te da odeš odavde. Nema ga. Šta? Negdje nestao. Nešto čujem. Eno ga tamo. Brate, šta je on? Bolje da uđem u kuću, ovaj nešto loše ima planira da uradi, jel ti misliš to isto pomni? Brate, bolje mi da ostanem ovde da gledam ovaj digitalni cirkus. Ju, brate, čujem nešto napolje da priča onaj doktor. Ne znam da li da odem do njega, ali nije hteo ništa da priča sa mnom. Jel ti imaš nešto, jel ti misliš da je on, jel si ga videla još od pre? Da, od pre sam ga videla. Ja mislim da sam ga opet čuo. Idi bre, evo ga. Evo ga ovdje, tamo je neki čovjek iza njega. Neki običan čovjek. Molim. Ej. Šta ti želiš ovdje? Tamo onaj priča nešto. Tamo ti neki čovjek možda traži... Možda traži tebe! Bože budale. Bože budale, šta je ovo? Šta je koji đavo ovo bilo? Stvarno je bilo jezivo. Stvarno je bilo jezivo. A ovaj čovjek? Ej, šta ti radiš ovdje? Jel, možda pričamo? Gle, šta pokazuješ na... Ovo si bacio. Zašto si ovo bacio? Brate, ovdje se dešava mnogo čudne stvari dok gledam onaj digitalni... Gle, ovaj me puca sad. Ovaj me puca! A bre, što me pucaš? Pomni, sklanjaj se bre, ubit će te ovaj. Evo ga, ode. Brate, šta se dešava? Kako se opet stvorio? Gle, još se naklanja. Ej! Zašto si nas pucao? O ne, pomni je otišla nazad u kuću, dobro je, bolje da se, ona je mnogo je slaba, može lagano da umre, tako da moramo da je čuvamo, jer ne znam zašto svi ovi ljudi dolaze da je napadaju. Evo ti, brate mili, ajde se skloni. Šta je koji đavo ovo? Šta je koji đavo ovo? Da ti mene zezaš, ljudi, jel vi vidite ovo? Odakle ova čudovišta dolaze? Ej, pomni! Bolje da bežimo odavde, mani... Aj, ona tu, hoće da puca. Slušaj, bolje mi da ostanem ovde unutra, pa... Valjda neće ništa da se desi. Lele, ode onaj čovjek. Gle, on se non stop... Gle, ova, pomni što hoće da puca. Nemoj da se nerviraš, ej! Re, pomni, nemoj da ideš napolje! Ona hoće da ga puca, gle ovo. Brate mili, ajde da ga pucamo ako već toliko hoćeš. Dođi ovamo glupavo stvorenje šta god da si. Gle ovo kako ubija ovog čoveka. Zašto ubija ovog čoveka toliko puta? Nema šanse da ubijemo ovo stvorenje. Dođi ovamo stvorenje. Dođi, ooo, uhvatio me. Ne, ne. Gle, bacio me. Gde me bacio? Ma, dođi bre ovamo. Gotov je. Gotovo je ovo stvorenje. Mrtav je. Okej, gle, pomni gde se krije u žbunju. Brate, zašto dolaze bre toliko ova stvorenja po tebe? Dobro, valjda sad neće više da dolaze, ali možda ako nastavimo da gledamo ovo... Ovaj... Crtani u 3 ujutru... Možda će da dođe još neko stvorenje. Ovaj je nestao. Nestalo je ono stvorenje. Pomni šta pucaš to! Daj, brate, što duže ovo gledamo, to će više da bude loše. Zaustavio sam. Lele, šta se to čuje napolje? Šta se to čuje napolje? O, šta si ti? Šta si ti? Brate mili, šta je ovo? Evo ti! Dobro, ubio sam ga. Lele! Brate mili, ovo je nenormalno. Brate mili, ovo je nenormalno. Ne, napomni idu. Ne, nećete. Brate mili, ali su me bacili. Ne, ulaze kod pomni. Ne, moramo da je spasimo. Brate mili, šta je koji đavo ovo? Okej, to je to. O, zatvaraj vrata. To je to. Dobro je.
Neće valjda da uđu, kako ovo da uradimo? Ajde, umrite, šta god da ste! To je to, mrtav je! Lalalalalala, šta ste vi? Zatvaraj vrata! Pomni, šta je ovo? Šta je koji đavo ovo? Ne smemo ništa da radimo ovde. Zbog ovog TV-a, zbog ove serije, ne smemo da je gledamo, jer gledajte šta dolazi kad gledamo ovu seriju. To, ubi ih i onaj čovek ih ubija izgleda. Ajde, umrite! Dođite bre na nogu, to je to. Mrtvi su bre. Lala, ovo je pucao raketu u moju kuću! Ej, polako! Gotov je. Lala, gledajte mi krvavo oružje i ruke. Brate mili, ovo je nenormalno. Ja ću da izbacim ovaj TV. Izvini, pomni, ali ovaj TV mora da leti napolje, jer zbog njega se sve ovo dešava. U stvari, znaš šta? Zadrži ti taj TV, ali nećemo više ovo da gledamo u 3 sata ujutru. Stvarno, ovaj show ili crtani je uklet kada ga gledamo u 3 sata ujutru. Nemoj to više da radiš. Dobro da smo došli na vreme, gle ovo. Šta je ovo, koji đavo? Brate mili. Ništa, ajde da počistimo sve ovo što smo napravili i više ne gledamo ovaj show. Ništa, mislim u 3 sata ujutru, ovako ćemo da gledamo ceo dan. Ništa ljudi, hvala vam što ste pogledali video, nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite like, subscribe, hvala tebi čoveče što si prvo hteo da nas ubiješ, a sad si nam pomogu, gledajte ga, on se klonira ladno. Ništa, hvala vam ljudi što ste pogledali video, nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite like, subscribe i vidimo se u sledećem klipu. Pozdrav! Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video i kao što možete da vidite tamo je ona ogromna pomni, ne znam stvarno šta bi se desilo tamo, sigurno je ona i Kane napravio da bude ovoliko velika i vidite ima vojsku, kombajn vojsku, moramo brzo da uđemo u ovaj zamak i da vidimo da li će uopšte ovaj zamak da izdrži ta stvorenja koja je taj, brate ja ovo već drugi put padam, koji Kane baca na nas i moramo da spasimo tu pomni, ne znam kako ćemo da je spasimo, morat ćemo da je onesvestimo pa onda da je odnesemo kod lekara, jel pogledajte šta bi se desilo, zašto je toliko velika, pretvorena je u džina, ajde dođite ovamo, da bre pucaju me, evo ih dolaze, a pomni tamo samo sedi, okej, dođite ovamo slobodno, dođite, imam i puške, imam i sve, mogu lagano sve da vas uništim, dođi, šta se plašiš, lele, ovo će bude teško, gledajte tamo još stoje, o brate, o ne, pao sam, evo ti kombajn, evo ti vanzemaljče, evo i tebi, dođi ti, evo ti, slomili su mi već jedan deo zida, ljudi, Šta se dešava sa pomni? Ona čeka prvo... Ja sam slomio sad. Lome mi ceo ovaj dvorac. Je li moguće ovo? Evo vam. Dolazi pomni. O ne. Gore idemo. Brate mili, šta je ovo? Ne, slomit će mi ceo dvorac, ladno. Ceo dvorac ima da mi slome. Evo ti... Morat ćemo da je onesvestimo, gledajte, lele kolka je, gle ovo, džabe ovi metkovi joj ništa ne rade, gle ovo, nema ni krv ni ništa, evo ti! Ovo je teško ljudi, ovo će bude jako teško, evo ti, da mogu da idem gore nekako, ne znam, kako da uspavam bre ovu pomni da je onesvestim, Kane je kriv za to, on je ovde negde, morat ćemo da ga pronađemo posle. Lele koliko ih ima. Evo vam. On ima i tu vojsku vanzemaljaca. Je li moguće ovo? Ajde pomni, gledajte koliko je ona jaka u odnosu na ove vanzemaljce. Dođi ovamo. Au, ne, oborili me dole. Dođi ovamo, gotov je. Dođi i ti. To je to, mrtvi su. Dođi ovamo. Gotov je. Brate mili, gledajte šta radi. Lele, koliko vas je? Jel mogu ja da zaustavljam metkove? Mogu. Gle, mogu da zaustavljam metkove. I mogu da ih vraćam. To je to. Okej, to je dobra moć. Dođi ovamo na metkove. Bam. Gotovo, vratio sam ti. Ajde i ti, pucaj slobodno. Lele, vi ste tu.
evo vam. Pomni, vrati se u normalu, ej. Vrati se u normalu. Gdje je Pomni nestala sad odjedno? Nema je. Nemoguće, dolazi opet ovo stvorenje. Opet dolazi ovo stvorenje, ljudi. Je li moguće da onaj Ken šalje svakakva stvorenja ovdje? Moramo da ga pronađemo, on je ovdje negdje blizu. Čim šalje ova stvorenja. Dođi ovamo. Dođi ovamo. To je to, mrtav je. Mrtav je. Gotov je. Brzo idemo da pronađemo Pomni, gdje moramo da je spasimo. Ovaj zamak apsolutno ništa nije izdržao. Pogledajte koliko štete je na ovom zamku. Jao, ima još ovih vojnika. Dođite ovamo brzo sve da vas uništim. Dođi ovamo. Dođi ovamo. Oni misle da sam ja mrtav ili šta? Ej! Evo ih tebi. Brate, koliko vas je. Evo ti. Evo ti. Evo ti. Uj, ovaj brod moramo da uništimo. Op! Ajde, šutni ga! Udari ga! Lala! Lala, gdje sam otišao? Eno ih beže negdje, Pomni i Kane. Ej! Vrati Pomni! Evo ti! Lala, on je manji nego što sam mislio. O ne. O ne, šta je ovo? Šta je ovo? Stvorio je ovo čudovište. Jao, ne, opet ovo čudovište. Znam ga. Ou, brate mili. Znam ovo čudovište. Jao, oni će pobegnu. Pomni! Ne, na Pomni! Zašto će Pomni da uništi? Poludilo je ovo stvorenje. Hoće da nas uništi sve. Dođi ovamo! Dođi ovamo! Lala, bukvalno hoće sve da nas uništi. Ne samo mene, nego i Kane i Pomni. Evo ti! Dođi ovamo! Gotov je! Gotov je! O, sad mene napadaju! Sad mene napadaju! Ej, šta se desilo? Šta sad? Ne pucate više! Kane, vrati Pomni nazad u normalu! Vrati je! Hoću! Hoću, ne brini se! Izvini što sam to uradio, stvarno sam pogrešio, ali sad vidim da si ti dobar. Hvala što si nas spasio od onog čudovišta. A, šta se desilo to? Šta se to desilo malo pre? O, boli me glava. Okej, vratila se u normalu. Nemoj više to da radiš. Dobro, nemoj da se plašiš. Okej, izgleda smo povratili nazad Pomni u normalu. Nemoj više to da radiš, Kane. Ajde pokušamo da se sprijateljimo, ako hoćeš. Možemo svi zajedno da se borimo protiv tih čudovišta i protiv tih svih stvorenja koja napadaju ovu Pomni i tebe, verovatno, sigurno, jer si ti iz tog digitalnog cirkusa. Tako da, ajde da se svi zajedno sprijateljimo i da se svi zajedno borimo protiv tih čudovišta i protiv tih vanzemaljaca. Ne verujem da si ti loš, samo ti trebaju prijatelji. Da se čuje to? Šta je to? I to je i on je poslat da ubije Pomni. Ne Pomni na njega! Ajde, uništit ćemo ga. Uništit ćemo ga. Dođi ovamo. Dođi ovamo. Dođi ovamo. Brate mili, šta je ovo? Ajmo ovamo dođi. Dode, dobre, svi se sad borimo protiv njega da bi zaštitili Pomni i Kane-a. Ajde, dođi ovamo. Lelo, ništa nam ne može. Nas trojica na ovog jednog ništa ne može da uradi. Bukvalno ništa ne može da uradi. Ali ima previše healtha, definitivno. Ima previše healtha, nećeš na Kane-a! To je to, ou! Šta radiš to? Dođi ovamo, dođi ovamo! Ou, za malo da mi secka. Za malo da me i secka, opa! Brate mili, ajmo Pomni, ajmo Kane! Ou, nećeš da mi se približiš. Nećeš, ou, hoće Kane-a, nećeš boga mi na Kane-a! Evo ti u facu, evo ti u facu! Evo ti! Ou, puče! Jel to mrtav? Nije mrtav, nije još uvek mrtav. Ajde, još malo ima healtha sigurno. Šta god da si, sada ćeš da platiš jer želiš da ubiješ Pomni Kane-a! Evo ti! Gotov je. Gotov je. Gotov je. Ništa ljudi, mi smo se sad sprijateljili sa Kane-om, sad je Kane na našoj strani. Pogledaj šta je ovo iza tebe! TV Man, jel moguće? Jel i TV Man želi da vas ubije? Jel me zezaš? Ej TV Mane, šta želiš? Ubi ih odmah, ili ću ja da uništim i tebe i njih. Jel me zezaš? Pa šta ste uradili TV Manima ako žele da vas ubiju? Slušaj, oni su dobri, nemoj da se brineš. Ne! Napada nas! Ladno nas napada TV Titan! TV Titan nas napada... Ne! Ne, TV Titane, što si ovo uradio?
Beži, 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 nema šanse da se borim protiv njega. Ne, ne, zarobit će ih, zarobit će ih. I moram ja da bežim, moram da bežim, nema šanse da se borim protiv TV Titana. Jel je moguće ovo? TV Titan je unesvestio Kejna i Pomni. Gle ga ovaj. Evo ti, Kejna i Pomni je onesvestio i okinapovo. Ja ne mogu da verujem što se dešava ovde. Ništa ljudi, hvala vam što ste pogledali video, nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite like, subscribe. Sljedeća epizoda će da bude sigurno spašavanje Kejna i Pomni od TV Mena. Hvala vam i vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav. Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video i kao što možete da vidite, ja sam ovdje sagradio jednu lepu bazu sa pogledom na ovaj lavirint i pogledajte ko je tamo. Ne vidite sad lepo, ali sada ću da vam pokažem malo bolje, samo da uzem ovaj dvogled. Tamo je neki čovek iz, kako se zove, čudesnog digitalnog cirkusa i također i ovdje ima neka stvorenja. Ne znam kako se zovu, Kinger se ovaj zove, tako ste mi rekli, pošto liči na kralja, da on je u stvari kralj u šahu, pogledajte, Kinger se zove. Ovo dvoje nemam pojma kako se zovu, tako da pišite mi u komentarima. Kako god, ja sam ovdje napravio ovu bazu kako bi imao pogled na ovaj lavirint ako se nešto ukleto desi. Ovdje mi je krevet i sve, cela kuća je ovdje kao. I to sam napravio da bi imao pogled na ovaj lavirint, da bi vidio ako se nešto desi, kao što se ovo ovdje desilo. Pogledajte ovu kulu, to su oni sagradili i pojavili se. Tako da, ajde mi idemo dole. Idemo da vidimo šta oni hoće uopšte, zašto su ovo uradili, zašto su došli u ovaj lavirint i da li postoji nešto još upletio od njih. Opa bato, lele šta skačem. Tako da ajmo polako do njih, do sad ih nikad nisam sretao, tako da ne znam kakva će da bude interakcija sa njima. Valjda će da bude sve u redu, valjda će da bude sve u redu. Idemo polako, moramo da se popnemo skroz na onaj zadnji sprat tamo u ovoj kuli da bi stigli do Kingera. Ali prvo, idemo mi ovdje gore. Idemo ovdje gore da vidimo ova stvorenja, gde su uopšte? Aha, evo su. Nešto pričaju, ne čujem ih, ali verovatno... Ou! Ej! Ej! Koji đavo, zašto me pucaju? Zašto me koji đavo pucaju? Ej! Nemojte da me pucate! Koji đavo, šta nije u redu sa vama? Šta nije u redu sa vama? Ajde, dođi ovamo! Dođi ovamo, bre! Gledaj, ovaj me puca. Jel mogu nekako ovdje da uđem? Moram da razbijem. Opa, ušao sam. O, šta ti hoćeš? Kinger, brate mili, šta rade ovo? Šta rade ovo? Zašto me pucate, koji đavo? Ne razumem, idemo gore. Imam bre eksplozije, šta lupam. Dođi ovamo, Kinger. Sada ću da vam srušim celu ovu kulu. Evo ga, Kinger, evo ti. Ej, smiri se. Polako, smiri se. Odatle se čuje skibidi toilet? Okej, sad ako smo se već smirili, da vas pitam, šta vi radite ovdje, koji đavo? Zašto ovo radite? Zašto me odmah pucate i zašto ste sagradili ovu ogromnu kulu ovdje? Koji đavo ova kula treba da predstavlja? Dobro, nije palo na njega. Zašto se to uradi? O ne, sve se ruši, sve se ruši. Ne, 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 sad će sigurno da se naljute. Opa da, ljuti su, ljuti su, ljuti su, ljuti su, hoće da me pucaju, jel da? O, pada sve na Kingera, Kinger! Ne mogu da ga spasim nikako, mogu jedino da padnemo dole. Gle ovo, srušio sam celu kulu, brate mili, zašto sam ovo uradio, ne znam. O, ljudi, pada cela kula! Ne, pada cela kula! O, ode cela kula ovu koju su sagradili. Au, sada će boga mi da me pucaju. Jao, izvinite što sam vam uništio kulu, ali vi ste sami to tražili. Zašto ste me pucali? Nemoj da me pucaš. Jao, jel živ Kinger? Nadam se da jeste. Slušaj, nemoj da me pucaš. Neki prijatelj. I on je pao dole. Šta nije u redu? Zašto me pucate? Šta nije u redu? Jel vam neko nešto uradio pa se plašite? Koji vam je đavo, bre? A, tu je ovaj prijatelj njegov. Ti si sa to Pomni! Ti si njen prijatelj, moramo da te ubijemo jer je ona ukleta, mora da umre! Slušaj, slušaj, nisam ja ni sa kakvim lošim stvorenjem prijatelj. Pomni je isto kao i vi, ja bih rekao. Sada, ako vi znate nešto više o njoj, kažite mi. Ona hoće da ubije sve živo na svetu! Nemoj da budeš prijatelj sa njom! Okej...
šta sada radim, ja ne znam. Apsolutno ne znam da li pričaju oni uopšte istinu. Jel znate možda gde je ta pomni? Ispod ovog labirinta! Okej, znači ona je ispod. Ništa, idem ja da je potražim, pa ćemo da vidimo da li je stvarno ukleta ili ne. Kinger, ti jel si dobro, pomeri se odavde, povredit ćeš se. Ajde, ništa ljudi, idemo mi da pronađemo tu pomni, da vidimo da li stvarno ovi pričaju istinu. Gledajte, ja što sam uništio njihovu kulu, valjda neće da se ljute toliko što sam je uništio. Čekaj, jel imam grappling hook? Imam, mogu da idem ovako. Lala, gledajte šta radi. Ne radi. Ali ovako će valjda raditi, to je to, odlično. Idemo dole, ljudi, idemo da pronađemo pomni. Sada, ovde već je dosta jezivo. Ovde već dosta jezivo. Sada, ne znam da li ćemo da je pronađemo uopšte, ali ako je pronađemo, moramo da vidimo šta će ona u ovom labirintu koji đavo. Imamo jako razna oružja, tako da bit će valjda sve u redu u ovom labirintu. Ako naiđemo na nešto čudno, samo ćemo da ga rešimo sa ovom puškom, koja je valjda dosta jaka. Sad ne znam, da li ćemo uopšte nešto da pronađemo? Ne znam da li je onaj stoker još uvek ovde u ovom labirintu, ali ako niste znali, ovde postoji jedan stoker koji uvek proganja svakog ko uđe u ovaj labirint. Sad ne znam da li ćemo da ga pronađemo, ali za sad ga nigde ne čujem, što je dobar znak. Jako, jako dobar znak, tako da... ali ne čujemo nigde nikakve korake takođe, što znači da nema ni pomni u blizini. Šta si ti bre? Doviđenja. Koji đavo je ovo bilo, ja ne znam. Odakle ove jezive stvari ovde u ovom labirintu? Apsolutno ne znam. Malo me sad i strah iskreno. Šta? Šta se ovde desilo? Šta si ti? Pepe zombi. Koji đavo. Dobro da imam ovu najjaču pušku na svetu. Može lagano sve da ih uništi. Bez ikakvih problema. Koji si ti đavo. Doviđenja. Ovi zombi stvarno nemaju pojma. Oooo! Šta bre, stvorio se još jedan? To je to, više se ne stvaraju. Ali se deru! Jel čujete vi ovo? Jel to pomni dolazi? Oooo! Ej! Pomni, slušaj me, nemoj da me pucaš! Nemoj da me pucaš! Jel si ti stvarno ukleta? Jel ti... Gledajte što ima oči kao... Pare u očima, šta? Jel ona želi pare? Molim? Ej! Uništit ću te! Smiri se! Jel si opet poludela, šta ti je? Dobro, smirila se. Slušaj, znam, rekli su mi ovi i tvoji iz cirkusa da si ukleta i da želiš da ubiješ sve. Jel to tačno? Šta bre, pala je u nesvest. Šta nije u redu sa njom? Okej, ljudi, evo je pomni ovde u ovom mojoj kući, opet se oporavlja. I ona mi je rekla da nije ništa ona ukleta i to svi izmišljaju, ne znam zašto. Ali, ne znam ni ja šta da mislim. Pomni, morat ćemo da te testiramo za sve ovo. Ne znam kako, gledaj ovde koliko sam krvi bacio zato što skačem sa ovoga. Kako da testiramo to, ja ne znam. Šta? Gle, svi su došli ladno ovde. Svi su došli iz digitalnog cirkusa. Šta želite, ej? Šta želite? Ako ne predaš pomni, uništit ćemo ti celu kuću. Ajde napolje. Napolje! Nećete ništa da uništavate i pomni je tu sa mnom. Neće ona da ide sa vama. Vidimo stvarno ko je loš ovde, a ko je dobar. Ladno su samo nestali. Ouuu, cela kuća mi je eksplodirala. Lele, brate, šta se dešava sa mojom kućom? Brate mili, šta su uradili sa mojom kućom? Gde pomni? Oteli su je. Da, oteli su je. Ništa ljudi, ovdje ću da završim video. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, subscribe. Mi moramo da spasemo pomni u sljedećoj epizodi. Hvala vam i vidimo se. Neko zvoni? Ko sad zvoni u ovo doba? Inače, zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video! U današnjem videu ima da vidimo ko nam zvoni na ulaznim vratima u 3 ujutru. Šalim se, baš me zanima ko
je to? Pomni. Ej, jel si ti dobra, Pomni, ili... tamo je voz. Jel si ti dobra? Zgleda jeste, čim ne želi da me ubije. Ne želiš da me ubiješ? Slušaj, imam pesnice, mogu da ih upotrebim. Nemaš pojma kako dobro mogu da ih upotrebim. Nemoj da mi slučajno pucaš. Zašto si uopšte došla? Mislio sam da su te kidnapovali oni tvoji iz cirkusa. Ne znam ni gde da te nađem. Glavo igra Minecraft. Molim te mi pomogni! Moramo do cirkusa brzo! Mog prijatelja Jacksa su zarobili. Molim te pomozi! Okej! Okay. Idemo da spasimo Jacksa. Samo... dođe vam. Okej, ljudi, moramo da idemo da spasimo izgleda Jacksa, tako da ajde upadaj u auto i idemo do Jacksa. Idemo da ga spasimo. Ej, nemoj ispred, molim te, nemoj ispred, skloni se, nemoj ispred. Ček da ga izvadim. Okej, možemo, okej, znači sada bi trebali da idemo do Jacksa koji je u nekom cirkusu, jel da? Znači moramo do nekog cirkusa da idemo, jel ti znaš put do cirkusa? Naravno. Znaš. Okej, onda. Idemo onda mi u auto i idemo do tog cirkusa, ljudi. Idemo da nađemo taj cirkus i da spasimo Jacksa. Ne znam koliko će da treba da spasimo Jacksa, ne znam ni koliko će da treba da se vozimo do tog cirkusa, ali nadam se da neće dugo da bude potrebno. Kako god, inače, sad je 3 sata ujutru, tako da verovatno će nešto jezivo da se desi tamo u tom cirkusu. Tako da budite spremni na sve. Ako se plašite, ne znam šta da vam kažem. Idemo mi, brzo idemo do tog cirkusa da spasimo Jacksa. Inače ja nisam baš u najboljim odnosima sa Jacksom, ali izgleda da ćemo sada da se... Ala, vozim ja ovaj auto. Izgleda da ćemo sada da se sprijatelji... Lala, vozim po zidovima. Vidimo se kad stignem do tog cirkusa. Okej, ljudi, stigli smo, evo ga tamo cirkus, tamo su svakakve neke stvari. Tako da, Pomni, idemo brzo da spasimo. Vidim ovdje neku krv. A, nije ovo krv, ovo je šahta. Ovdje smo se parkirali, možemo vidjeti neke automobile koji su baš ono prevrnuti, uništeni. I šta je ovo? Aha, ovdje su upaljena svetla. Čekaj. Kako je ovo mjesto? Ovdje? Ti čekaj tu ispred, Pomni. Čuvaj mi stražu. Šta je ovo? Šta? Gle bre ovo. Imamo kameru na sva ova mjesta. Okej, znači, verovatno se njeni prijatelji kriju ili ovdje, ili u lavirintu, ili u ovoj velikoj kući, ili u cirkusu. A ovdje? Ovo je zaključeno. Okej, ovdje je neko bio. Gle, vidite polomljene stolice. Šta? Jel ovdje ima nešto? Mislim da nema. Okej, idemo Pomni, ovdje su samo neke kamere. Idemo mi da uđemo u ovaj... ludi cirkus. Jel ovo tvoj cirkus? Ne znam da li je tvoj. Ovdje nema apsolutno nikog. Jel možda uđeš? Kako da ne možeš? Okej, ajde uđemo unutra. Ovdje je već neka krv. Gledajte koliko... koliko ima kamera. Šta? Brate mi, idemo odavde, idemo dalje. Okej, tvoji prijatelji se kriju možda na 4 lokacije. Da znaš, Pomni. Jedna je... neke velike kuće, jedna je u ovom velikom cirkusu, aha, ovo je ta velika kuća. Jedna lokacija je ovaj lavirint ovde. Sad čekaj ja da probam da preskočim ovo. Okej, evo ga lavirint. Slušaj me, Pomni. Gde je nestala, nije valjda ušla. Nemoj da ulaziš u lavirint. Gde je nestala sada, Pomni? Aha, tu je, idi bre, ja sam mislio, zašto ti se tako sakrila, tu nisi mi ni rekla. Slušaj, ti sad čekaj tu ispred, ja idem da istražim ovaj lavirint i valjda da pronađem tvog prijatelja Jacksa ili nekog. Tamo se ono vrti, verovatno ima nekog tamo. Čekaj, ovaj lavirint i nije toliko strašan. Dobro, daj mi pušku, puška mi treba. Oh! Šta si ti, lela, šta je ovo, usporava me. Beži bre! Lele, ovo je neki ludi klovun. Neki ludi klovun u lavirintu. Beži. Čekaj, kako da ga... Oh, gle, što skače! Evo ti u glavu. Evo ti... Ne mogu ni da ga ubijem, ni ništa. Lele, šta je ovo? Beži. Oh, ne, puca ga i Pomni je došla, izgleda ovde. Oh, mrtav je. Lele, šta je ovo bilo? Pomni! Izađi iz lavirinta ako si tu.
Lele, brate, ovo je bilo jezivo, ovo je bilo jezivo. Nisam očekivao da ćemo da vidimo nekog jezivog klovna ovde. Izgleda da stvarno ovde ima nekog, ali ne znam šta još možemo da očekujemo ovde, ljudi. Ovaj ukleti cirkus je stvarno uklet. Idemo gore. Idemo gore da vidimo šta ima ovde. Ovde nema nikog. Ovde apsolutno nema nikog. Jax! Oh, gle, još jedan klovn! On se penje! Dođi ovamo. Gde god da si. Ja, otišao je kod Pomni. Brzo beži. Jel tu Pomni? Jeste, tu je Pomni. Okej, Pomni, jel si videla nekog ludog klovna? Dođi ovamo. O, evo ga! Dođi, ubi ga! O, ne. To, pucaj ga, Pomni! Pucaj ga! O, ne na nju! Ne na nju! Dođi ovamo, sada ćeš da umreš, gotovi. Gotovi, još jedan ukleti klovn, gledajte ga na šta liči. Brate, šta si ti? Si ti dobro, Pomni? Dobro je, valjda. Okej, tamo u lavirintu nema nikog, nije Jax tamo. Možda u ovoj kući. Idemo do ove kuće da je proverimo. Da vidimo šta ima ovde. Uff, ovde već ima neka krv. Neko je razvalio vrata. Zdravo! Jel ima nekoga ovde? Izgleda da nema. Možemo da otvorimo ovo. Zašto ne mogu da otvorim? Otvorilo se! Okej, šta ima ovde? Voda? Šta? Šta je ovo? Brate, ova kuća je... Kuća strave izgleda. Ovo, odavde nešto sigurno dolazi. Jel ima nešto ovde? Ne verujem. Ovde nema ništa. Valjda, Pomni, jel sve u redu? Valjda je sve u redu, kao da sam čuo neki zvuk. Nema ništa. Šta je bre ovo? Neki duh, gledajte! Gle ovo, duh neki! Gle kako krvari! Šta se desilo ovo? Gle, šta je ovo? Mrtav je. Papirni duh, gle ovo. Papirni duh. Brate, ovo je nenormalno. Jel može ovo da se otvori? Idemo gore. Ovde možda. Jel ovo može? Ne može. Ovde definitivno nema Jaxa, ali ima ukletih stvari, tako da moramo da budemo pažljivi. Ovde ništa ne može da se otvori. Može ovo. Kako je ovo mesto? Ljudi, šta je ovo? Gle ovo! Mrtav čovek! Brate, ovo je jezivo. Gle, mrtav čovek, Pomni. Pomni, pronašao sam mrtvog čoveka. Šta se dešava sa Pomni? Šta se desilo sa njom? Nešto priča. Ej, Pomni. Jel sve u redu, Pomni? Brate, šta je sa njom? Šta? Polako. Šta se desilo sa tobom, ej? Okej, vratila se u normalu. Nemoj da me plašiš tako. Nemoj da te neki duh opseda. Hajdi sa mnom, idi sad. Nemoj da ostaneš tu sama, ko zna šta ti se desilo. I ovde ima nešto, ovde su samo prazne prostorije, ljudi. Prazne jezive prostorije. Steve? Šta? Steve, daj be careful, šta? Šta se to čuje? Šta je ono tamo? O ne. Šta se to čuje ovde? O, šta je ovo? Šta je bre ovo? Dođite ovamo, šta god da ste vi. Brate. Šta? Ubio sam ga. Šta god da je to. Idemo odavde, Pomni. Idemo odavde, ovo je kuća strave ovde. Ne opet. Ej, dođi ovamo, Pomni. Okej, vratila se. Idemo po Jaxa, sigurno je u cirkusu. Brzo idemo po njega. Brzo je, dolazi! I tamo je neki cirkus. Nećemo tamo da idemo, tamo ćemo da idemo u drugi put. Idemo do ovog cirkusa ovde, Pomni. Da vidimo šta se dešava ovde. Lele, ja sam tek sad primetio da pada kiša. Tamo ima nešto unutra. Pomni, ti mene čekaj ovde. Nemoj da drhtiš nogama, čekaj ovde, uđi u ovo. Da ti ne bude hladno. Idemo mi sada da spasimo tog Jaxa koji je uopšte tu. Tamo vidim nešto. Šta je, koji đavo ovo ovde? O ne,
O ne. Ovi se bore međusobno. Jel ovo kao Koloseum? Pomni samo nemoj da dođeš ovdje. Gle ovo, ovi se bore međusobno. Tamo je Jax! Tamo je Jax! Tamo je Jax, ljudi! Brzo, brzo, ubit ćemo ih sve. Dobro, gotovi su. Dođite ovamo, šta god da ste vi. Šta god da ste, sada ću sve da vas izrešetam. Lele, brate, ovo je jezivo. Ova stvorenja su dosta jeziva, gle ovaj kjer. Dođi ovamo, lele, ovaj je puko. Ne. Dođite ovamo, lele, koliko vas je, odakle vas toliko? I onaj klovn ukleti je tu. Dođi ovamo. Dobro, mrtvi su svi. O ne, zašto se stvaraju tako? Koji đavo se stvaraju tako koji... Ne mogu da verujem. Ma, nema šanse da ih pobijemo. Moramo da uzmemo Jaxa i da bežimo odavde, gledajte. O, brate, oni su ga isekli, oni su ga... Ko zna šta su mu radili, brzo moramo da ga uzmemo. Dođe ovamo Jax... O, ne mogu da ga uzmem nikako, znam kako ću. Dođite ovamo. Evo vam! Valjda je to to od njih. Gledajte koliko sam ih pobio, gledajte što su jezivi. Jax, nadam se da si živ, dolazi ovamo. Ljudi, Jax je dobro, evo, bio je nesvešen, povratili smo ga nazad, sada idemo brzo iz ovog cirkusa, vratit ćemo se ako još, moramo da odemo do onog tamo cirkusa, tamo da vidimo šta je, ali nećemo za sad, sad idemo kući. Hvala vam što ste pogledali video, nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite like, subscribe i vidimo se u sljedećem klipu. Brzo idemo u auto, da dođu oni i idemo odavde. Ulazite.